Obrok, topla reč, čista garderoba, mesto gde mogu da se sklone. To je za decu koja žive i rade na ulici Svratište. Danas smo ih zatekli u radnoj atmosferi, crtaju uskršnje motive. A šta radiš kad dođeš ovde? Pa, pomažem učiteljice da uradim domaći, da si igram, da jedemo. Vodi nas na sportski dan. Kako je u školi? Jeste dobri đaci? Da. A kako se slažete vi između sebe ovde? Jel pomažete jedni drugima? Da. Kako pomažete? Pa kad treba, na primjer, kad mali domaći, ona kad ne zna nešto, ja je obilazim. Kad ja nešto ne znam, ona meni obilazim. Kao i sva deca, vole igru, druženje i crtane filmove. A Patrik je šta? Običan sunđer. Tokom proteklih 10 godina Svratište je koristilo 1024 dece i mladih. Ovde dolaze dobrovoljno i osjećaju se sigurno. Imaju podršku za pohađanje škole, pribavljanje zdravstvenih knjižica, za povezivanje sa institucijama sistema. Ipak, Svratište još uvek nije u budžetu grada Beograda. Ako želimo da pomognemo deci, moramo da imamo uslugu koja je kontinuirana i koja ne brine da li ćemo krajem ove godine biti bez sredstava i nećemo da radimo i da se vrati ova usluga u grad Beograd, tamo gde pripada. Negde su zaključici da ćemo se svi i dalje nastaviti da se trudimo i da se borimo za to da Svratište bude prepoznato tu gde treba da bude prepoznato, a to je između ostalog kao usluga u sistemu socijalne zaštite, tako da se nadam da ćemo imati uspeh. Sredstva za funkcionisanje Svratišta obezbeđena su samo do kraja 2017. Centar za integraciju mladih zajedno sa donatorima pokušava da nađe rešenje za održivost Svratišta. Podsećaju da deca uključena u život i rad na ulici često žive u ekstremnom siromaštvu, neformalnim naseljima, često su žrtve nasilja i diskriminacije i da im je potrebna pomoć. Upravo ovo je i tema Kaži prsta. Gost je Marko Tošić, izvršni direktor Centra za integraciju mladih, a sa njim razgovara Suzana Trnić. Dobar dan, Marko, dobrodošli u Kaži prsta. Dobar dan. Dakle, prema podacima kojima raspolažete, dakle, preko Centra za integraciju mladih, koliko dece živi i radi na ulicama Beograda i kog su oni uzrasta? Pa pre svega, skrenuo bih pažnju da taj broj je i dalje nepoznat, predstavlja neku sivu brojku, tako da precizan podatak i dalje nemamo. Ono što od podataka imam i mogu da iznesem je da u proteklih 10 godina kroz Svratište, kroz uslugu Svratište je prošlo 1024 dece, a u toku samo prošle godine smo imali 295 korisnika. Na mesečnom nivou nekih 250 korisnika, to jest ove dece, prođe kroz usliku Svratišta. Mi verujemo iz našeg ugla, ako pričamo o broju te dece, mi pričamo i o deci koje žive u neformalnim naseljima, deci koje se kupljaju sekundarne sirovine, koja rade na brisačima i nekim drugim alternativnim poslovima, tako da je, mi pretpostavljamo da je taj broj onako dosta veliki. Ali kad kažete oni koriste usluge Svratišta, daj da pokušamo da objasnimo ljudima šta znači to, koliko je njima Svratište na raspolaganju, u kojim vremenskim periodima, šta sve tamo mogu da dobiju? Uslugu Svratišta koriste deca koja su starosno između 5 i 15 godina. Svratište radi svakim radnim danom od 8 ujutro do 6 popodne i vikendima od 11 do 4. Oni tu dobijaju mogućnost da zadovolja svoje bazične potrebe, znači dobijaju hranu, dobijaju mesto gde mogu da se okupaju, dobijaju čistu garderobu, ali pored tih nekih usluga u Svratištu radi stručni tim, licencirani stručni tim, tim koji je sačinjen od socijalnih radnika, psihologa, specijalnih pedagoga koji svakodnevno zapravo rade sa tom decom na rešavanju nekih najurgentnijih njihovih slučajeva, ali takođe na povezivanju sa institucijama iz sistema, koje su njima jako bitne. A šta su njihovi najurgentniji slučajevi? Šta se njima dešava u toku njihovog dana? Pa pre svega, to su deca, ako pričamo o rizicima sa kojima su oni izloženi, znatno je veliki broj tih rizika. To su deca koja su pre svega izložena jednom onako velikoj diskriminaciji svakodnevno, socijalnoj isključenosti i velikom siromaštvu u kojoj se oni nalaze. To su deca koji uglavnom žive u svojim porodicama, ali dolaze iz jako loših ekonomskih uslova. Oni nemaju u svojim kućama, oni nemaju vodu, oni nemaju električnu energiju, oni nemaju svoje sobe, oni nemaju praktično ništa što je nekako detetu tog uzrasta zapravo je potrebno. Tako da, razumela sam samo kad se govori, dakle, mi sad pričamo o deci koji imaju neku porodicu koja nije očigledno funkcionalna. Dakle, ko je taj koji mora da spoji Svratište koje pokušava da pomogne, ali i da ne zaboravi da postoji neka porodica koja ne funkcioniše uopšte?
Pa tako je. Znači, jedan deo tih porodica naših korisnika je podržavajući ka svojoj deci i apsolutno funkcionalan, ali te porodice nemaju roditelji. Po istraživanju koje smo skoro radili, veliki broj tih porodica nema nikakvo zaposlenje. To su ljudi koji rade svakodnevno sakupljajući sekundarne sirovine, oni nemaju nikakva primanja, nisu osigurani. Tako da, kada pričamo o tim porodicama i povezivanju, Sratište se trudi da poveže pre svega naše korisnike sa centrima za socijalni rad, ali na drugom mestu sa obrazovnim sistemom. Mogu da se pohvalim da 86% naših korisnika sada redovno pohađa nastavu i svakodnevno u školi, što recimo ako uporedimo sa nekim statističkim podacima na nacionalnom nivou od 4% romske dece u ovom kontekstu mogu da uporedim, jer je najveći broj ove dece dolazi iz romske nacionalne pripadnosti, mogu da kažem da je to podatak sa čim se stvarno Sratište može da se onako pohvali. Ja mogu da vam čestitam, dakle, da neko ko je prvenstveno gladan i ne znam gde će sutra, ipak ima volju da bude deo nekog obrazovnog sistema, da ide u školu. Pa tako je, ta deca dolaze ili ako su prva smena škola, oni dolaze posle nastave, dolaze u Sratište da pojedu nešto, da se okupaju, da se pripreme za sutrašnji dan. Takođe postoji jedan tim volontera i stručnih radnika koji radi sa tom decom na izradi domaćih zadataka, tako da tu postoji onako veliki broj ljudi koji njima pomaže da oni savladaju te teškoće koje su za njih onako, mogu da kažem slobodno, užasno velike. Dakle, deca koja žive i rade na ulici, dakle, nisu sigurno odgovorna za položaj u kome se nalaze, ali postoji neko ko jeste odgovoran za njih. Tako. Kako funkcioniše saradnja sa gradom i sa nadležnim institucijama? Pa pre svega, evo, ja bih se osvrnuo na današnji dan, 12. april, svetski dan dece koje su uključene u život i rad na ulici. Ove godine nekako karakteristično je da ove godine mi proslavljamo 10. rođendan Sratišta. Ja upravo sada dolazim sa sastanka sa donatorskom zajednicom sa kojima smo razgovarali upravo u cilju održivosti, postavljanja održivosti usluge Sratišta. Mi se trudimo da sarađujemo i da se obraćamo predstavnicima grada Beograda kako bi u partnerstvu zajedno došli do rešenja i do upravo ove usluge koja garantuje njihova prava. Vi ste sad mnogo fini, Marko. Dakle, ja sad znam kako funkcioniše to partnerstvo svih ovih godina. Dakle, funkcioniše tako da vi ne možete da računate u kontinuitetu na određenu pomoć koja vama može da garantuje izvesnost da će Sratište moći da funkcioniše. Tako je, mi smo sada finansirani isključivo od strane donatorske zajednice. To znači da mi apsolutno nemamo nikakvu finansijsku podršku od strane grada Beograda, a moram da napomenem da je ova usluga u Zakonu o socijalnoj zaštiti, da se ova usluga apsolutno, da su mi licencirani pružaoci usluge, a u isto vreme nemamo nikakvu finansijsku podršku. Takođe bih skrenuo pažnju da mi je jako žao što se ovaj dan 12. april nije obeležio od strane drugih nekih institucija grada Beograda i drugih institucija koji su čije funkcionisanje Sratišta praktično njihovu ingerenciju. I tako da mi je jako žao što ta podrška i dalje izostaje. Prepoznati smo protokolom koji je grad doneo 2016. godine o postupanju u situacijama u radu sa decom koje su uključeno u život rad na ulici. Mi smo prepoznati tim protokolom, ali kako kažete i dalje, nažalost, izostaje ta finansijska podrška, što znači da od 2018. godine smo mi u velikom problemu i može da znači da će Sratište biti zaključeno za ovu decu za nadalje. Ali kad kažete da postoji protokol, šta ti protokol vama garantuje? Taj protokol nama, nažalost, ne garantuje nikakvu finansijsku održivost. Znači, on prepoznaje uslugu Sratišta kao referencu na koju će sistemi policije, centri za socijalni rad i ostale usluge upućivati tu decu, ali praktično finansijsku podršku ne garantuje. Evo, dakle, i ovo neka bude prilika da podsjetimo nadležne institucije u kakvom stanju je Sratište u Beogradu. Ja verujem i drugim gradovima u Srbiji. Marko, vama hvala na vremenu koje ste odvojili. Hvala puno na pozivu.